Petak, 17. maj je svjetski dan komunikacije. I sad, za one pripadnike mlađih generacija, jedina komunikacija je ova digitalna, tačnije online. Za nas starije, to su i neki analogni uređaji, poput radiostanica, radioaparata, tunera, magnetofona, kasetofona. Za one najstarije postoji samo jedna vrsta komunikacije, to je klasičan radio signal. Ali ne samo radio signal u smislu profesionalnog prijema na ultrakratkotalasnim frekvencijama, na srednjim talasima. Postoje ljudi koji se time bave čitav život i koji i kad nema struje, i kad je lepo, pod savršenim vremenskim uslovima, ali i u velikim elementarnim nepogodama, čak i u vreme tornada, tsunamija ili tajfuna, mogu da komuniciraju. I u vreme rata, naravno, radio amateri. Miroslav Đulević je predsjednik radio kluba Smedreva, tako? Da. Dobar dan, dobrodošli. Dobro vas našao. Drago mi je da se konačno vidimo u studiju. Znam da je taj klub postojao, zvao se Sveta Perišić, ili tako, svoje vremeno, pa onda U1MN, ili tako, je vaša oznaka, radio klub Smederevo. I uvijek ste bili tu. Ali kad je najteže, onda se svi setali, ili tako, vas. U vreme ratova, vreme bombardovanja, NATO agresije, pa onda poplava, mnogih drugih ekstremnih situacija. Radioamateri su bili jedini koji su uspevali da ostvare komunikaciju i tako pomognu i sektoru civilne zaštite, ali bogami i građanima i zvaničnim organima bezbednosti. Tad ste bili vrlo popularni. Pa jeste, to je bilo vreme neko koje možda i nije lepo, sigurno nije lepo, ali mi smo popularni pored toga što u detaljima kad je muka možemo da uspostavljamo radio veze i pomažemo na taj način da se stvari poprave, srede, informiše se i tako dalje. Mi imamo i svoje aktivnosti koje su redovne i koje se zasnivaju na obrazovanju omladine u tehničkoj kulturi, radiokomunikacijama i nekom i laganim sportom, recimo radioorijentacijom i tako dalje. Klub ima nekoliko vrsta aktivnosti, s tim to radimo tako koliko ima sredstava, toliko radimo. Inače, mi smo jedan od klubova, recimo kad ste pomenuli NATO agresiju, mi smo jedini klub koji je dobrovoljno 6 članova, pa na kraju 9, dao komandi odbrane Smedereva uz naravno inicijativu predsjednika opštine tadašnjeg. I dobili smo za te i ostale aktivnosti petooktobarsku nagradu. Sektor za komunikaciju i obaveštavanja, tako? Da, za osmatranje, uzbunjivanje i obaveštavanje, to je bio. Mi smo tu pomagali prilično, ali smo bili direktno u jedinici tada, u to vreme. Inače, kad su poplave, isto bilo je naših ljudi koji, ljudi se oslone na mobilni telefon, ali dok vi zivkate, zovete, ovo je Toki Voki ili radio stanica, odmah imate i čuju svi šta ste vi rekli i neko doda, ako ima tamo nešto drugačije, to je mnogo brže, mnogo efikasnije nego kad vi mobilnim telefonom zovete jednog drugog, pa makar i bili umreženi. I sad, taj mobilni telefon ima jednu negativnu okolnost koju sam ja juče vidio sam ovaj jedan za Beograd, nešto hitno iz zdravstvenih razloga i isprazila mi se baterija, nisam imao punjač. Pa jest, tako je. Rezerve baterije nema, ovi mobilni telefoni čak i ne možete da promenite bateriju, tako je, kako je, dok traje ono, traje i telefon. I šta sad? Radioamateri, pored, mi smo, da kažem, vi nemate baterije, mi, naši uređaji mogu da se napaju baterijama, mogu agregatima, mogu solarnim panelima, to nisu velike potrošnje, solarni panel od 100 vati je dovoljan za neke te komunikacije, kad je, drži, stani pan i tako to. Ako sam dobro razumeo, vi sad, Miroslav, svako od vas članova kluba ima jedan mali agregat. Pa ne svako, ali imaju intenciju da ima. Da i sam klub ima agregat i tako dalje. To nije problem. To je nama osnovno sredstvo, jer mi kad idemo... Ljudi ne znaju to. Na šta radi agregat? Agregat radi na dizel ili benzin. I koliko je potrebno dizela ili benzina? Pa recimo za neki agregat koji su sadašnje proizvodnje, koji može da da do kilovat energije, pola litra na sat 600 grama toliko to troši benzin. Tako da to nije neka stavka, a sa kilovat se može svašta raditi, napojiti sa kilovat energije. I dakle, vi imate pola litra benzina, tamo stoji negdje u podrumu, tako da... Stoji svuda. Da, stoji svuda, da. I sipate u agregat, kao drežga pokrenete, i... Recimo tako. Znam kako zvuči agregat. I to jeste malo nekad agregat pravi probleme, ali ako se to održava, to nije problem.
I onda za vas nema zime, ali tako? Pa što se tiče... Ni nuklearne, ni bilo koje druga. Recimo, jedan veći akumulator može radiostanica 24 sata da radi na njemu. Tako da... Zato vi jedini, znam, poznao, čitao sam da je prilikom jednog od poslednjih tih tsunamija, da su jedino radioamateri uspevali da uspostave veze, nije bilo struje, pokidane su instalacije i tako dalje. Pa kada je tsunami, elementarna nepogoda, neke vrste poplava, tada padaju antenski stubovi, nestane energije, struje, imaju sada repetitori i ta sredstva za komunikaciju imaju svoje neka rezervna panja, to ne traje dugo. A radioamateri to imaju non stop kod sebe, generalno, jer to je, radioamater je vezista iz ljubavi, zato što voli radiokomunikacije, što voli da se bavi tom tehnikom i tako da tu prepreke u odnosu na neke profesionalne stvari, kad su vanredne situacije, u pitanju nema. Još jedna od prednosti jeste što možete da se informišete na licu mesta, vama ne trebaju releji, kanali komunikacije, ne treba vam mediji, ne treba vam novinari, ili tako? Vi ste nas prevazišli odavno. Recimo vi sad kad hoćete da se čujete, da vidite šta se dešava na rusko-ukrajinskom frontu, pozovete svog prijatelja iz Rusije, ili tako? Pa dobro, ne baš tako. Mi možemo to da događa se, čuje se to, ali i oni sada svoje informacije ne. To je bilo i bilo je takvih stvari dok smo mi ratovali na ovoj našoj nesretnoj Jugoslaviji, dok smo imali onaj naš građanski rat, tu se moglo svašta čuti, znati ispre. Sada se sve to krije, čuva se, ne želi niko da izda svoje i malo je neugodno pitati, barem meni. Ali možete, imate prijatelje. Ali može da se ima i... Ima tu sad više vojnici i tamo svuda redom koriste se digitalne komunikacije, skremlovano je to sve, tako da se baš i ne može sluša onako kao što je to nekad moglo. Da, a možete pitati prijatelja recimo u Rusiji kako je vreme, imate jednog? Kako da ne, pa zar sam mnogo puta nekada, kad nije bilo interneta, 80. godina, kad smo mi bili mladi, pa meni je bilo zadovoljstvo da se čujem sa... vladam prilično ruskim jezikom, da se čujem sa nekim iz Sibira i da popričam s njim kod njega jutro, kod mene pao mrak odavno. Kod nas plus 30, kod njega minus 50. To je bilo simpatično pričati. On ti kaže, kod mene je minus 28, a kod mene je plus 2. Jel tako nešto bude? Tako da ja se sećam iz tog vremena puno lepih trenutaka. Neke sam ljude zapamtio, neki su mene zapamtili. Nekih više nema. Eto, ostarili smo, šta da radimo. Tako isto i sada se tu ima i sada. Mi imamo komunikaciju, recimo ima ljudi s kojima se čujemo redovno i koje poznajemo. Ne znamo ga lično, sad to nije problem, preko interneta na njegovoj stranici u Savezu vidiš njegovu sliku i ostalo, postoje mesta gde svi mi se nekako prijavimo i tamo se može videti naši podaci po pitanju i opreme koju imamo i šta radimo, ali je lepo i dalje popričati lično na jeziku, telegrafijom, skraćenicama, nije bitno, ipak je to, meni je to bolje još uvek nego... Ali ova omladina više voli telefon i toliko, da smo mi mogli gledati u radiostanice nekada ko sada omladina u telefon, i haj, šta bi tu sve bilo, ali nije moglo tako. Moralo bi da se radi nešto. Jeste, niste imali dovoljno vremena. E sad, postoje dve grupe, dve škole mišljenja kod radioamatera, jedni su za analognu tehniku, drugi za digitalnu, tako? Ima i tako? Ima puno njih koji se bave digitalnim komunikacijama, koje su do te mere razvijene. Uglavnom su to neki preuzeti protokoli koji je, recimo, vojska odbacila, a ima i koje su radioamateri. Mi među radioamaterima imamo vrlo priznate stručnjake, doktore nauka, koji su pisali programe da se s računarom može komunicirati. Ostavite računar i on radi za vas. Ja to ne bi nikad radio, meni to nije interesantno, ali ima puno njih to radi. Ili digitalne komunikacije uglavnom su sada vezane za specifične komunikacije, kada se komunicira preko meteorskih tragova, refleksijom ukate talasa od meteorskih tragova, od meseca i tako dalje. Evo, ovi danas smo imali auroru da se mogu i kod nas vidi. Aurora isto može da reflektuje talase, ukate radio talas i tako radi komuniciraju. Čak može analogna komunikacija da se ostvari, do duše uz prilično nekih smetnitus, ali se razume i može da priča. To ne traje dugo, kratko je, treba da se podesiš tog momenta tu, ali ima, dešava se. Ima i toga, upa, sjajno, znači, vi možete čak i sa ljudima, ako ima nekog na mjesecu, da komunicirate. Da, pa može, puno radioamatera ima, radi, to su takozvane EME komunikacije. Oprema je naša sada dostupna, dostupna je po ceni, po nabavci i po stručnosti ljudi koji to mogu da povežu, sklope, dodaju svašta šta treba tu, da bi mogli da pošaljemo signal do mjeseca i nazad da ga čujemo. Vi ste stručno lice, bavili ste se čitavog života
elektromrežama, tako? Ja sam elektrotehničar, po struci energetičar i ceo radni vek sam proveo u elektromreži Srbije, 40 godina i 3 meseca. Sjajno. Zaista nevjerojatno pričam, ja sam izuzetno obradovan, ali ono što je najvažnije, pomenut ćemo na kraju i sportsku dimenziju, jer kažu da je ovo hobi, pasija, strast, ljubav, nema koristi, ali je izuzetno važna za ostvarenje komunikacije, ne samo u ekstremnim situacijama, već i svakodnevnim. Jeste ova vaša dimenzija te priče da imate veliku strast prema tome, tako da? Kako da, to se voli. To je isto ko što neko ne može bez fudbalske utakmice, tako radiometar ne može da ne sedne večeras ili sutra, da kad je slobodan za radiostanicu, da porazgovara sa nekim koga nikad niti vidio, niti će ga videti, niti možda ponovo čuti, ali i sa onima koje čuje redovno i viđe. Postoje, mi imamo skupove radiometara Srbije, postoje skupove radiometara na nivou Evrope, sveta, odlaze ljudi tamo. Nije to tako skupo, recimo, u Hanoveru se događa, onda u Davosu, nije to problem da se ode i to bude skup svetskih amatera, budu tu raznorazne tribine po raznoraznim pitanjima, da li po pitanju pravnih, da li po tehničkim i tako dalje, normativi ima. Puno njih želi da zauzme naše frekvencije, službe razne i tako dalje. Mi se borimo sa njima, dobijemo nešto što možda nije interesantno, ali mi se i tu snađemo. Ono što je bitno jeste ta edukativna, obrazovna dimenzija. Govorimo, kažemo, o tome pred svetski dan komunikacije koji je 17. maj. Podizanje tehničke kulture, komunikacione kulture mladih generacija, to je nešto što je najvažnije. Pa Radio klub je između ostalog obrazovna, da kažem, ne ustanova, ali udruženje koje se bavi obrazovanjem svog podmlatka. Mi imamo svi članovi, ima kod nas koji su instruktori, koji su dobili te sertifikate, mogu da obučavaju po pitanju tehnike, po pitanju propisa, saobraćaja, radiotelegrafiju mi i dalje. Jedini smo sada koji izdajemo sertifikate za poznavanje i položen ispit za radiotelegrafistu. To možda nisam rekao. To je jedna vrsta, isto pored toga što je to komunikacija, to je jedna sportska disciplina. Puno ima takmičenja raznoraznih koji se bave time da radioamater brže, bolje prima ili tako da, znači što više brzine primljenih, predatih, otpremljenih znakova, to su takozvana neka QRQ takmičenja, da upotrebim tu skraćenicu, ali postoje i takmičenja na radiotalasima, da mi opremimo svoju lokaciju sa radio uređajima, dobrim antenama i onda se takmičimo među nama u Srbiji, a i u svetu, da što više radio veze održimo sa što udaljenim stanicama. Postoje takmičenja koje imaju svoj protokol, propis, pa nije svu isto, nije svako isto. Negde je potrebno što više, a negde što dalje. Dobro. Postoji taj i radio orijentiring, je li tako? Da, radio orijentiring ili popularno nekad zvati lov na lisicu ili radiogoniometrisanje amatersko. To je sportsko-tehnička disciplina koja je slična, nešto ima slično sa klasičnim orijentiringom, ali je to došlo iz onoga izvedeno da radiosignal može da bude orijentacija. Ako znate gde se nalazi radiosignal, vi možete prema njemu da se orijentišete. E, to je osnova. Takmičari ovde na takmičaru ne znaju gde je radiosignal, ali imaju radioprijemnik od sebe koji može da im kaže pravac i smer odakle dolazi radiosignal. Osnova tih takmičenja u radio orijentaciji je da se na nekom terenu od par kvadratnih kilometara, za koji se ima precizna karta po pitanju staza, vegetacije i reljefa, znači komisija sakrije 5 radio lokatora koji emituju različite signale u različito vreme i takmičar to treba da što pre pronađe. Postoje kategorije za omladinu, ispod 15 godina, iznad 19 godina, čak i za kategorije od 70 godina, nećete mi verovati, vrlo je popularno to kad vidite dekicu od 70 godina koja je došla i trči 3-4 kilometra, sav sreća što je to uradio našom. Vrlo je lepo, tu se puno družimo na tim takmičenju, naravno zarade se nagrade. Ja mogu samo da kažem da smo i do 80. godina, kad je bilo, bili jako aktivni kao klub u tom smislu,
da smo iznad 2000. godine pa do 2007. 2008. čak i zadnje takmičenje smo mi kao klub radili 2018. 2019. pred koronu, mi smo bili vrlo istaknut klub po tom pitanju na nivou Srbije, pa da kažem i na nivou okruženja, jer smo 86. godine sa Balkanskog prvenstva u radio orientaciji u Bugarskoj doneli u Smederevo 5 medalja. Od 21. koliko se deli na takvim takmičenjima, po kategorijama gledano. Tako da, to je to. Jel ima podmaka, pošto se vijeći? Pa, ima podmaka, ali mi trenutno tu malo kuburimo sa prostorom i sa financijama, pa podmak su oni koji mogu to sami malo da isfinansiraju sa nama. Nije to skupo, ali tako je kako treba nabaviti goniometar, treba ovo, treba ono. Snalazimo se, nije kao što je bilo oko 2005. 2006. godine, kad smo baš bili u ono zenitu. U punoj snazi. Dobro, ali sigurno... Valjda će biti ponovo, eto. Evo, ovo je bila prilika da promovišemo radiometrizam, radiogoniometriju i sve ono što čini ovu elementarnu komunikaciju na radiofrekvencijama koje će opstati čak i onda kada se pogasi sve, popada, ne daj Bože, sve, ostaju samo pola litra benzina. Recimo, za sad treba. Ili čak, samo energija sunca. Dovoljan je jedan manji panel koji može da opsluži radiostanicu od 10 vati snage, što je dovoljna za varedne situacije, ne treba više ništa od toga, i da se dopunja akumulator i da se radi, to može da funkcioniše. Znači, skromna sredstva. Radiostanica takva košta 500-600 eura. A odite, kupite radiostanicu koju koriste službe, vidjet ćete da je to hiljade i... Ne daj Bože, vanredna situacija, ali setit će se oni vas. Pa dobro, šta da... Evo to, na deviza... Mi ćemo biti tu, samo što ovo vreme kada nemamo neku podršku koja bi trebala bude normalna, jer smo mi kao udruženje proglašene od vlade Republike Srbije kao organizacija od posebnog značaja za odbranu. Međutim, to nešto ne... ta vertikala ne funkcioniše kad su u pitanju te stvari, ali kad su financije funkcioniše dobro. Ostaće ipak ono, kad je muka, jao gde je Đuka? Miroslav Đulić. Pa ima i toga. Mi smo patriote, radioamateri nisu nikad rekli da neće, mada smo malo razočarani što nemamo tu neki bolji odnos prema nama, ali vidjet ćemo. Radit ćemo. Ovo neka bude poziv da vas se seti. Ne samo kad je muka, nego i lako. I kad je lako.